Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik Radio Televizije Vojvodine. Ja sam Senka Stanković-Njaradi, a ovo su naslovi dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je najavio da će do kraja sedmice biti održana nova runda dijaloga sa Prištinom. U Leskovcu otvorena nova fabrika. Tamošnja bolnica dobila novu opremu, magnetna rezonanca stigla i u Zrenjanin. Međunarodni dan borbe protiv raka dojke godinama dočekujemo sa nepromenjenom statistikom. U rukometnoj ligi Evrope Vojvodina večeras dočekuje danski Silkeborg. Sutra smena sunčanih i oblačnih perioda, popodne moguća kiša, dnevna temperatura od 18 do 26 stepeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će za nekoliko dana ići u Brisel na novu rundu pregovora sa premijerom privremenih prištinskih institucija Aljbinom Kurtijem. Osvrnuo se i na govor premijerke Ane Brnabić na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, rekavši da će stav velikih sila ostati isti, a na nama je da se borimo i govorimo istinu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavljuje nove razgovore u Briselu sa predstavnicima Prištine i to vrlo brzo. Naredna dva ili tri dana ponovo idemo u Brisel i Kurti i ja. Kakva će agenda da bude i u skladu sa onim o čemu smo razgovarali sa petorkom, a o čemu ne mogu u potpunosti da govorim jer je takav dogovor da o tome ni jedna strana ne govori sasvim, ali posle toga ćemo imati više informacije i znati o čemu se radi. Naše je da sačuvamo Srbiju od svih mogućih i mera, ali i urušavanja naših nacionalnih i državnih interesa i verujem da ćemo u tome uspjeti. Upitan da li će biti reakcija na govor premijerke Ane Brnabić na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, predsednik kaže da će stav velikih sila ostati isti. Ne mislim da bilo šta mi možemo da promenimo, osim što možemo da se borimo, da govorimo istinu. Mislim da je to premijerka Brnabić dobro uradila, dobro i reagovala, vrlo dobru repliku napravila, ali da li će to promeniti stav velikih sila? Ne. Podsjetimo, premijerka Brnabić ukazala je zemljama članicama Saveta bezbednosti i Ujedinjenih nacija na to da su Srbi na Kosmetu izloženi političkom, pravnom, institucionalnom i fizičkom nasilju i da je jedino rešenje dijalog. Ja mislim da Priština nema bilo kakvu nameru da u stvari učestvuje zaista iskreno u tom dijalogu. Bez dijaloga ja ne znam gde ćemo mi stići. Te fundamentalne razlike su da smo mi zagledani u budućnost. Mi znamo zašto ovo radimo. Mi smo videli da Srbija možda bude pobednička zemlja. Na povratak dijalogu pozvale su tokom sednice i zemlje članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Advokat Miloš Delević izjavio je da je Vladimiru Toliću, Srbinu uhapšenom nakon dešavanja u Banjskoj 24. septembra, produžen pritvor za još dva meseca. Delević je za Tanjug rekao da je pritvor produžen i Blagoju Spasojeviću i Dušanu Maksimoviću, koji su takođe uhapšeni nakon dešavanja u Banjskoj. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je tokom obilaska radova na rekonstrukciji opšte bolnice u Leskovcu da će sve biti završeno do januara 2025. godine. Predsednik je prisustvovao i svečanom otvaranju fabrike italijanske kompanije Aunde, koja će proizvoditi navlake za automobilsku industriju. Žitelji Leskovca i čitavog Jablaničkog okruga od sada će moći da se leče u istim uslovima kakve imaju najveći klinički centri u našoj zemlji, poput Niša i Beograda. Novi 3D mamograf je samo deo opreme namenjene opštoj bolnici koja se uveliko rekonstruiše. Imaćemo dva multislajsna skenera, dva najmodernija rentgena, i to iz Holandije došlo, dva ultrazvuka, jedan mamograf, jednu magnetnu rezonancu, sve su najmoderniji aparati i kao što vidite, mi celu bolnicu rekonstruišemo, dograđujemo neke nove delove. To je preko 40 miliona evra. I ono što je važno, ministarka Grujičić je odobrila da se uradi i angio sala ovde u Leskovcu. To je dodatnih 1,3 miliona evra.
Osim Leskovca, mamograf, ali i magnetnu rezonancu dobit će do marta naredne godine gotovo svi veći gradovi u Srbiji. Industrija Leskovca od danas je bogatija za još jednu fabriku. Reč je o Aunde, fabrici tehničkog tekstila za primjenu u automobilskoj industriji italijanskog investitora koji već 10 godina posluje u Srbiji. Hvala vam posebno što ste sada brzo reagovali na molbu i mog kabineta i ljudi iz vlade, ali i gradonačelnika Cvetanovića da posle problema i gubitka posla gde smo se suočili posle odlaska Džinsija, da odmah reagujete i da zaposlite 300 ljudi, očekujući da zaposlite još 260 ljudi ovde u Leskovcu. Republika Srbija i ovu investiciju je pomogla i to hoću da znaju i radnici koji su ovde zaposleni, zato što je naš interes da oni imaju svoj posao. Ja sam rekao gospodinu Aninu kada bude pravio prvo da ovde podigne do 900 ljudi zaposlenih, a kada ovde dođe do 900 ljudi, onda da se spusti malo do Vranja. Imamo mi jedan stari pogon Jumka, ja tako moram ovaj da mučim ljude. Predsednik je rekao da će za 7 dana najaviti veliku investiciju u Nišu, a da će narednog meseca biti otvoreni stadioni u Loznici i Zaječaru. Ulaže se u zdravstvo i na severu naše zemlje. Stanovnici Srednjeg Banata više neće morati da putuju do Novog Sada kako bi obavili snimanje magnetnom rezonancom. Aparat počinje sa radom u Zrenjaninskoj bolnici od ponedeljka. Po prvi put u Zrenjaninskoj bolnici postavljen je aparat za magnetnu rezonancu koji će ubrzati dijagnostiku i lečenje za oko 160.000 pacijenata. Planiramo da radimo za početak pre podne, nekih 15 pacijenata će biti uređeno svako pre podne. Planira se da se krene sa snimanjem glave i kičmene moždine, a zatim posle i abdomena i male karlice. Kasnije će da se, kada to usavrše, što je uglavnom urgentna hitna dijagnostika, krenut će i po drugim organskim sistemima snimanja. Pokrajinska vlada godišnje izdvaja 2 milijarde dinara za zdravstveni sistem na teritoriji Vojvodine. Imamo sve neophodne uslove da sve veći broj, pre svega mladih lekara, specijalizanata i onih koji će završiti specijalizaciju zajedno sa iskusnim lekarima, realizuje sve zdravstvene procedure ovde u opštoj bolnici u Zrenjaninu. Opremanje ovog krila radiološkog odeljenja koštalo je blizu 44 miliona dinara. Aparat je prenet iz Kliničkog centra Vojvodine, ali to nije jedino ulaganje u Zrenjaninu tokom prethodnih godina. Nabavka magnetne rezonance je samo jedan od vidova ulaganja pokrajinske vlade u grad Zrenjanin, odnosno ovde u teritoriju grada sa naseljenim mestima. Proteklih 7 godina gotovo 500 miliona dinara uloženo je samo u zdravstvo. Ono što je predstavljalo problem jeste i broj lekara i medicinskog osoblja, ali Zrenjaninska bolnica rešava i taj problem. Do sada je primljeno 2 puta po 50 medicinskih radnika. Drugi dan zasedanja Narodne skupštine obeležile su međusobne prozivke poslanika o trošenju budžetskog novca, a na meti kritika opozicije bio je predlog o povećanju akciza na gorivo i visini oporezivanja pravnih subjekata. Sednici su prisustvovali i ministri u vladi koji su obrazlagali delove tog zakona i odgovarali na kritike i prozivke opozicije. U prvom delu zasedanja parlamenta poslanici opozicije govorili su o oporezivanju na dobit pravnih subjekata. Naš amandman se tiče uvećanja poreza na dobit pravnih lica. Mi smatramo da bi prihodi u budžetu mogli da se povećaju ukoliko bi se porez na dobit pravnih lica, kada se radi o priređivačima igara na sreću, povećao za 50%. Povećanje akciza na naftne derivate kritikovala je Demokratska stranka. U odnosu na 2023. godinu ovo je povećanje akciza 25,15%, što za nas, Demokratskoj stranci, a verujem i za sve građane Srbije, predstavlja potpuno neopravdano visoko povećanje. Podsetiću vas da danas građani Srbije plaćaju strašno visoku cenu nafte. Potpredsednik vlade Siniša Mali obrazložio je predlog za povećanje akciza, dok je ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović govorila o cenama nafte i benzina. Država Srbija se odrekla preko 100 milijardi dinara akciza samo da bi obezbedila da cene u Srbiji ne divljaju i ne rastu koliko su rasle u nekim drugim zemljama. I tu govorim o izgubljenom novcu kada su akcize u pitanju i na gorivo
i na neke druge akcizne proizvode. I dalje smo svedoci cena, rasta cena nafte i naftnih derivata i u Evropi i u svetu, ali i bez obzira na to održavamo i postižemo stabilnost cena kada su u pitanju i dizel i benzin. Pa tako moram da podsetim građane Srbije da u zadnjih već tri nedelje nije došlo do povećanja cene dizela, a benzin opada konstantno. Bilo je reči o trošenju budžetskog novca, naročito sumi koja je u financijskom izveštaju označena kao poverljiva, a za tokove tog novca zna i Fiskalni savet, naglasio je resorni ministar. Ono što je išlo preko generalnog sekretarijata, to su tri najveća troška. Dakle, jedno je podrška pravoslavnoj crkvi, drugo je autoput Rača-Bjeljina u Republici Srpskoj i treće je restrukturiranje EPS-a. Poslanici opozicije tražili su i povećanje sume novca koja se iz republičkog budžeta isplaćuje lokalnim samoupravama, a skupštinsko vreme korišćeno je i za pozivanje građana na izbore 17. decembra. Izrael tvrdi i da je u napadima na Gazu ubijeno nekoliko komandanata i veliki broj operativaca Hamasa, koji i dalje drži oko 220 izraelskih talaca. Jerusalim je zahvalio Egiptu i Međunarodnom crvenom krstu na doprinosu pri oslobođenju dve starije žene, ali vojni vrh ponavlja da se kopnena ofanziva na tu enklavu ne dovodi u pitanje. U nizu poseta zapadnih zvaničnika u Tel Aviv je stigao francuski predsednik. 24. oktobar, Međunarodni dan borbe protiv raka dojke, već godinama dočekujemo sa nepromenjenom statistikom. Osim što se ne menja, ona je poražavajuća i kaže da oko 1600 žena godišnje premine od te bolesti. I zato upravo na ovaj dan stručnjaci poručuju da je rak izlečiv ako se na pregled dođe na vreme. Redovni pregledi su obavezni, kažu u preventivnom centru Novosadskog doma zdravlja, koji je 24. oktobar, Međunarodni dan borbe protiv raka dojke, obeležio besplatnom zdravstvenom akcijom, tokom koje se mogu naučiti kako da se pravilno uradi samo pregled dojki, kao i da se provere vrednost šećera u krvi i krvni pritisak. Da li idete na redovne preglede godišnje dojke? Idem. Ultrazvuk ili mamografiju? Mamografiju ne. To smo mi malo Balkanci skeptični o tom stvari. Merim redovno pritisak. Da li je sve u redu? Nekad malo veći, nekad malo niži, srednji kao. Da li ideš redovno na preglede dojke jednom godišnje? Da, odem svake godine i sve u redu. Da li idete redovno da pregledate dojke ultrazvuk i mamografiju? Bož sačuvaj. Zašto? Tako, neću. Svake godine u našoj zemlji oko 4000 žena oboli, a 1600 premine od te bolesti. Brojke nam poručuju da se žene javljaju na pregled kada već bude kasno. To je veliki problem. Zato je bitno da se odazivaju na screening preglede, da dolaze, da rade samo preglede i da vode računa o svom zdravlju. Samo pregled dojke je jako važan, ali je još važnije raditi ga ispravno. Vrlo često čujemo da žena radi samo pregled dojke, pa kada pitam kako vi to uradite, onda se vidi da pogrešno rade. Znači, potrebno je da urade pravilnu tehniku za samo pregled dojki koje trebalo bi da rade jednom mesečno. Osim samo pregleda, potrebno je redovno kontrolisati krvni pritisak i šećer, a na sve to bilo bi dobro dodati fizičku aktivnost i izbalansiranu ishranu, jer jedan od faktora rizika za obolevanje od karcinoma dojke je upravo gojaznost. Drugi su genetska predispozicija, pušenje, stres. U Domu zdravlja naglašavaju da ukoliko se rak dojke otkrije u ranoj fazi, veća je šansa za izlečenje. Oporavak je brži, a kvalitet života bolji nego ženama kod kojih se bolest otkrije u kasnijoj fazi. U toku je Međunarodni sajam knjiga u Beogradu. Više od 400 izlagača predstaviće posetiocima ponudu novih i starih naslova do 29. oktobra. Pod sloganom Živele knjige, kao i svake godine, sajam ima i bogat prateći program. Da je 66. Međunarodni Beogradski sajam knjiga odmakao od početka, jasno je po popunjenosti hala i užurbanosti kako knjižara, tako i posetilaca. Više od 400 izlagača na jednom mestu pravi je izazov i za najstrastvenije ljubitelje knjige. Prošla sam za sad dve hale i ja se uvek iznenadim, ono, prijatno se iznenadim koliko ljudi ima na ovom sajmu. Zadovoljan sam, ipak ima i knjiga, ima i prilike da kupi onaj ko ne može. Ja sam prvi put na sajmu
Ja sam ekstra zadovoljan, kupio sam dve knjige. U moru knjiga teško je odabrati jednu ili nekoliko njih koje ćemo poneti sa sajma. Ipak neki naslovi su se već izdvojili. Kulturni centar već tradicionalno dolazi na sajam knjiga. Ove godine imamo desetak novih naslova, dva, tri kapitalna i nekoliko redovnih. Mi uglavnom objavljujemo poeziju, eseistiku i časopis Polja. Arhiv Vojvodine ove godine izlazi sa 26 novih naslova, što ćete priznati da je veoma, veoma dosta, jer mi nismo izvorno izdavačka kuća, ali imamo toliko arhivske građe. Veliki broj noviteta, sjajni popusti, to je ono što definitivno privlači čitaoce i ovoga puta u njihovoj želji da posete sajam knjiga. Izdvojila bih od naslova i završnicu trilogije Solunska 38 Neleta Karelića, kao i knjigu iz svoje kože Aleksandra Stankovića. Na sajmu će tradicionalno biti dodeljene nagrade najboljem izdavaču, knjizi, likovno opremljenoj knjizi, kao i najboljoj knjizi za decu. Vrata Beogradskog sajma otvorena su svakog dana od 10 do 20 časova, dok će na dan zatvaranja sajam raditi do 21 sat. Rukometaši Vojvodine večeras od 20 časova i 45 minuta dočekaće u sportskom centru Slana Bara Danski Silkeborg u okviru drugog kola Lige Evrope. Prelazimo na fudbal. Utakmicama u grupama A, B, C i D večeras će početi treće kolo Lige šampiona. U grupi A od 18 časova i 45 minuta Galatasaray će dočekati minhenski Bayern, dok u 21 čas igraju Manchester United i Kopenhagen. U grupi B u 21 čas igraju Sevilla, Arsenal i Lens PSV. U grupi C Union Berlin će dočekati Napoli, dok će Real Madrid gostovati Bragi. A u grupi D od 18 časova i 45 minuta igraju Inter i Salzburg, a od 21 čas Benfica i Real Sociedad. Sutra za nekoliko stepeni niža temperatura u odnosu na danas. U noći između utorka i srede kiša, 25. oktobra toplo za ovo doba godine u sunčane i oblačne periode. Na severu Vojvodine svežije nego u ostalim predelima. Prepodne od 9 do 17, a popodne od 18 u Subotici do 26 stepeni u centralnoj i južnoj Srbiji. Duvaće umeren do pojačan zapadni vetar. Uveče padavine na jugu. U četvrtak promenjivo u sunce i oblake. Temperatura bez bitnije promenje u odnosu na sredu. U petak oblačno i kišovito, a od vikenda više sunčani sati i toplije od proseka za kraj oktobra. Gledali ste Dnevnik Radio Televizije Vojvodine. Hvala vam na pažnji i doviđenja.